Evo, kao što sam vam obećala, nastavljamo sa jako zanimljivim i aktuelnim temama. Gost ranog jutra je Ivan Mitić, predsjednik udruženja Novi početak. Ivane, dobro jutro. Dobro jutro. Ivane, nije prvi put da ste gost jutarnjeg programa Happy televizije i nekako pričamo o jednoj temi koja je stavljena malo sa strane, a to je život ljudi koji su osuđivani, koji su izdržavali zatvorske kazne. Vi pomažete njima da stanu na noge, vi pomažete njima da nakon, da kažem, tih zatvorskih kazni i svih stvari, to su ljudi koji su obeleženi i od strane javnosti i od strane svoje porodice, koji su na kraju krajeva ostavljeni, vi njima pomažete da se snađu u životu i da nađu posao, jer uvek pretežno kada tražimo posao, jedan od zahteva je u stvari i taj dokaz da nismo osuđivani. Evo, da kažem, kako ste, pre svega da objasnimo gledaocima, kako ste došli na tu ideju u stvari da pomažete ljudima koji su se našli, da kažem, tim nekim spletom okolnosti ili možda čak i nesrećnih slučajeva? Pa pre svega, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa ja sam došao na ideju zato što sam i sam se bio našao iza zida i jednostavno sam vidio sam jednostavno tamo da su ljudi u problemu u kome sam i ja između ostalog bio, jer sam ja isto bio deo njih. Tako da ne postoji rad sa njima, ne postoji neka adekvatna resocijalizacija. Resocijalizacija postoji samo na papiru, ne postoji u praksi. Jednostavno, ljudi nema interesovanja za te ljude koji dođu tu. Ovako, i onda sam, kad sam izašao, pokrenuo to jednostavno zato što sam ostavio te neke prijatelje koji su tamo, drugove, jer opet vi sa njima kad živite, to jednostavno postaje porodica. Jer vi nemate drugu porodicu, imate naravno porodicu u spoljnom svetu, ali vi ste tu 24 sata sa nekim, gde bukvalno provodite više vreme sa tim ljudima nego kući sa porodicom, realno kad bi gledali. Jeste. Koliko ima tog edukativnog sadržaja, recimo, po zatvorima u Srbiji? Ja često mogu da čujem pohvale za jutarnji program, da zatvorenici u mnogim kazneno-popravnim domovima po Srbiji gledaju i prate jutarnji program i da im nedostaje u stvari neka vrsta edukacije i kontakta sa spoljnim svetom. Koliko tamo postoji edukacija, koliko postoji stvari, jer znamo da većina ljudi koje počine jednom neko krivično delo, često se vrate i često ponovo načine to krivično delo iz razloga možda što kada izađu, da kažem, napolje u spoljni svet, dosta su dezorijentisani, bez mogućnosti za nekom zaradom, za nekim životom, a često su i napušteni, kao što smo rekli na početku. Pa da, to je generalno problem. Jeste. To je generalno problem, jer većina tih ljudi koji izdržavaju kaznu, oni jednostavno u zavodu nemaju nikako, da kažete, pomoć, znači neko da radi sa njima, da im se pruži posao. I ti kojima se pruži posao tamo, to je jednostavno, tako reći, izrabljavanje ljudi. Znači, oni imaju mesečnu platu 5 do 6.000 dinara, što je nerealno. Znači, šta će čovjek raditi sa tim? Primjer, mi smo dosta iz Evropske unije uzeli zakone, ali nismo uzeli te neke zakone koje su trebali da se uzmu za zavode. A to je, znači, ako su ljudi zapošljeni, znači, svrha toga je da oni rade, da se jednostavno navikavaju, da stižu tu radnu naviku i da afirmišu ih sa tom platom. Jednostavno im nije to samo afirmacija, nego što od te plate oni mogu da uštede dok su na izdržavanju kazni, dok rade. I kad izađu, oni imaju, da kažemo, neki kapital gde, na primjer, ko nema svoj dom, gde će imati da iznajmi stan, gde će imati da iznajmi sobu ili šta god. Znači, ovako jednostavno, kad izađe, on izlazi jednostavno bez ičega. Znači, on izlazi samo, znači, eventualno sa novcem za kartu do kuće. Da. Kakav je sistem u stvari pomoći vaše organizacije i da li može svako da vam se javi? Mi, da kažemo, mi smo uglavnom pričali o muškarcima, ali tu postoje i žene, nažalost, koje su u zatvorima takođe. Kakva je vrsta edukacije? Da li u svom timu imate i psihologe? I da li je moguće pronaći posao nakon? Moguće. Moguće da pronađi posao, nego je problem, opet da kažem, što u zavodu ne stiču ljudi radne navike, jer nema ko da im pruži da steknu radne navike. Naravno, imamo i ovaj salon, kozmetički salon koji smo napravili u sklopu udruženja, gde žene koje budu izašle
i ženskog zavoda koje budu izrazile želju, koje se budu nama javili, koje je potrebna pomoć ili posao, imaju mogućnost, znači salon je opremljen kompletno, znači i mogu da rade izlivanje noktiju, te depilacije, epilacije, kako se već zovu, ne znam. Da kažemo, kozmetičke usluge koje su jako tražene, u stvari. I pre svega, doći će era i doći će vreme, već je to vreme, da kažem, došlo, a to je da će zanat jako puno da se ceni i da zanat može jako brzo da se završi uz neku praksu. Zanatlije mogu jako lepo i da zarade. Kažete mi, da li je moguće, evo vi ste radili sa ljudima, bili ste u kazneno popravnom domu i to ne krijete i ne treba da krijete. To nema potrebe, zašto je krijeli. Da li svojim primjerom pokušavate možda da pomognete drugim ljudima iz razloga što zatvor nije bauk? U zatvoru čovjek može da se nađe i svesno počinjenim krivičnim delom, ali kao što sam rekla na početku i nekim nesrećnim spletom okolnosti i koliko je teško u stvari psihički izdržati zatvor i to vreme provedeno. Zavisi koliko ste jaki psihički ili kako podnosite zatvoren prostor. Negde sam slušala da postoji više tipova ličnosti, da postoji neko ko dođe i jednostavno se ponaša kao da je već pripremljena to, a postoji ljudi verovatno koji padaju depresiju. Imate takvih, pa se onda koriste to leko. Pa imate šta, sad više zatvor nije ništa strano. Pričali smo već o tomu, u zatvoru završavaju sad i advokati i policajci i sudije, tužioci, nažalost, znači sad to svi završavaju u tom zatvoru, tako da to više ništa nije, nije to nešto sad čudno ili strano, nego jednostavno, malo pre što sam rekao, nismo završili tu temu, da zavod bi trebao da uzme da pruži njima, da im da neku veću platu, da kako bi ljudi mogli da uštede, da kad izađu napolje imaju nešto, pošto već država kao država nije sposobna da ih prihvati. Jednostavno ih ne prihvata. Mi se bavimo tim prihvatom. Ako je osuđenik kad izađe iz zatvora, ako nema gde da živi, priuštimo mu sobu, jer imamo prihvatni centar u udruženju, ima hranu, ima sve. Da, evo Ivane, nastavit ćemo o toj temi, nastavit ćemo o stanju u zatvorima i o tome koliko u stvari se može čak i pravedno postupka sa zatvorenicima. Očekuje nas gostovanje Sanje Mijailović, advokatice. Mi idemo na kraću pauzu, poštovani gledalci, i nakon toga se vraćamo u studiju.